obaveza Srbije u procesu pridruživanja Evropskoj uniji jeste da postoji što veći stepen saglasnosti sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. Nema Evropska unija uvek zajedničku spoljnu i bezbednostnu politiku. Neke zemlje se ne slažu. Neke zemlje imaju drugačije stavove. Nemaju svi jedinstven stav o svim pitanjima. Između ostalog, nemaju jedinstven stav ni o jednostavno proglašenoj nezavisnosti Kosova. Ali te zemlje učestvuju u procesu formulisanja te zajedničke politike. Srbija u tom procesu ne učestvuje. Zato je i ostavljena takva odredba da Srbija ima obavezu do kraja procesa pregovora, odnosno zatvaranja poglavlja 31, usaglasi svoju spoljnu i bezbednostnu politiku sa politikom Evropske unije. Pošto mi svaki dan možete pročitati razne izjave i tvrdnje da se daju razni ultimatumi, te do ovog datuma, te do onog datuma. Bilo je jednom datum, je bio sad ovaj sastanak u Berlinu. Pa sad sam vidio pre neki dan neki novi datum. Nema nikakvog datuma. I nema nikakvih razgovora na takav način.